što ne bismo očekivali da nađemo u vašoj biblioteci. Alana Forda. Ja sam Angelina Milosavljević, istoričar umetnosti i vanredni profesor na Fakultetu za medije i komunikacije. Da možete da otvorite muzej bilo čega, šta biste odabrali? To bi bio muzej najsmešnijih studentskih odgovora na ispitu. Da li za umetnost nužno neophodan talenat? Pa jeste, neophodan je talenat, s tim da taj talenat umetnosti mora da bude praćen marljivošću, obrazovanjem, plemenitošću duha. Kako se umetnost uči? Postoje ozbiljne škole tokom istorije koje su zapravo umetnost tumačile kao set pravila koje se mogu naučiti i moraju naučiti. Dakle, mogu ih naučiti i najnetalentovaniji, a i najtalentovaniji moraju da ih nauče. Šta je uloga umetnosti? Ona je uvek imala jednu istu ulogu, bila je medij komunikacije, disciplinovanja masa, ona je ulepšavala svet oko nas, dakle njena uloga će ostati potpuno ista i u budućnosti. Koji izum bi vam olakšao život da postoji? Nekakvo dugmence koje bi mi lišilo treme. Šta vas nervira? Neznanje i glupost.